ovo je sprema za ljubav. Da, pa jesu. Taj će da lupa za ljubav. Ako je spreman za rat, taj će da prolupa. Ja večera sviram samo za nju. A vi će igrati za mene. Vi ste u mom timu. Evo ga, sudija. Sudija, udari zvižđaljku. Pa da utakmica počne. Sviram samo za tebe večeras. Samo za tebe sviram večeras. I ovo je za kanal? Front 69. Nemojte da se date zbuniti, molim vas. Verovatan, znači... Ovaj mi je sumnjiv, ima istu torbu. Ima istu torbu i oni koji drže vodu pod miškom su sumnjivi. Prva asocijacija kad sam ga vidio, prva asocijacija je bila ovo je špivo. Ko god nosi torbu sa crnim kajšem preko ramena, izlazi iz onih vrata tamo. Jeste, i ovo je špivo. I ima nož u džepu, sve se kaže da ima nož u džepu. Ima nož u džepu. Jesi gledao taj snimak? Nemoj da se vatraš da nosi. Ne, ne, sad sam... Preporuka... Sad sam ozbiljan. Jesi gledao onaj snimak? Koji prst čovek ima? A? Onog sa belom košuljem. No, pa ja ga snimio, pa imam emisiju. Pazi. Pa gde živiš? Ja mislim... Prešto propustio. Ne, ne. Ali ja mislim... Nemoj, pusti sa to, jebeš to. Ba, ne snimam tebe, tvoj prst snimam. Mislim kad je on pobegao desno, da su ovi inscenirali posle kad... Nisam siguran da ukapio. Molim vas, vaš komentar za gledalce kanala Front 69. Poruku koja će privući meni 1000 novih pratilaca. Kako je krenuo da radi sa mnom, a ovaj dobio je znatno na popularnosti. Pa ne, prvi put sam ušao u Skupštinu, ja nikad ne bi bio, nikad ne bi bio na konferenciji za novinare. U Skupštini. KZN skrćenica, znaš što znači? Konferencija za novinare. Jesi dobro sa peli, da? Ja nemam pojma. Ja pokaži prstom gde imaš. Čista druga. Ono je dron. Ima 8 dronova ono, trenutno u eteru. Ono. 8 dronova. Ja tako, mislim tako da je to se... Poštovani gledalci kanala Front 69, iznenada sam se našao u društvu mladih udbovaca, tako udbenih plaćenika. Ja ne umem ni da ih predstavim. Najbolje će učiniti to njihov portparol i ako želite predstavite se, ako ne, neću vam zameriti jer vas potpuno razumem. Pa ja ne bih baš govorio svoje ime i prezime, pošto radim za jako tajnu službu u okviru duboke države. Ja se zovem Josip Broz Tito. Poznato mi, je li to skraćenica JBT? E, jeste, jeste, jeste. Ja sam Jovanka. Orlanka ili obično Jovanka? A moja... Ali ovaj mi je dečko najopasniji, on mi deluje strava. Ali tu, da, moja i njegova, kolega. Nemoj ti da se sada to utrpavaš. Inače, moj dobar prijatelj Zagorka Dolovac. Jao, sve mi je jasno. Pa ja sam tvoj fan. Stvarno? Pa ja sam prijatelj svih veterana. Ja sam prijatelj svih veterana. Oni znaju svih šta je Front 69. Jer znaš šta je Front 69? Pa znam šta je 69. Šta mi ovde radimo? Mi se borimo. Ovo je borba neprestana. Na jedan način koji je izvan svih okvira huliganstva, nasilja i tako dalje. Naravno. Mi smo i vi mislite da sam ja naseo na to da ste vi udbeni plaćenici? Vi ste meni samo simpatični momci koji očigledno znaju šta rade i delujete mi na vrlo organizovanu družinu u najboljem smislu. Zašto ti ćutiš?
Pa on je Mosad ovaj. Ja sam Mosad. Mosad? Znači imate među vama i Mosada. Ja imam još do sve. Čisto krvni jevrej. Koji su vaši sljedeći koraci? Naši sljedeći koraci su da ugušimo ovaj protest u što bržem vremenskom intervalu i da što pre pohapsimo najaktivnije demonstrante ovde. Zašto svi nemate uniforme kao vaš kolega da se ne vidi tako lako da ste vi ubini plaćenici, nego ste otkriveni? Da li je to neka taktika ili ne znam šta, objasnimo. Taktika kamuflaže, jeste, mi smo kamuflirani, tako smo naredili naši nadređeni. Pogledaj ovaj vidite ovaj pogled, on sve govori, tako je, njemu ne treba kapuljača, još kad bi stavio kapuljaču, ovi bi okolo padali ko snop. Pa naravno, pa normalno. Pa. I on je pod zaštitom Mosada, toliko smo naučili. Tako je. Ko će od vas da kaže zapravo ovaj naš razgovor, da li je zezanje ili je stvarno, sad ste i mene doveli u dilemu. To je zezanje, mi smo stvari četnička ekipa. Sa malo Ljotićevaca. Tako. To mora da potvrdi tri svedoka. Evo, Čale, jedan. Potvrdi. Za ovoga znam da je četnik. Za ovoga znam. Ovo je ostale ljude. Jel ima papir? Ima. Jel ima pečat na papiru? Ima sve. Sve ima? Sve ima. Po propisu? Sve po propisu. Za ovoga znam. Drugi svedok šta kaže? Da li se vi samo zezate ili se zajebavate? Ili imate neku poruku koju mi ne umemo da dešifrujemo jer smo 65 plus? Aha, znači to mi se radi. Pa evo ovako, i mi se izezamo i zajebavamo na svaki način, uništavamo sujetu ovog ovde gore, tako što vas i ovde snimate, tako da, ja sam evo drugi svedok. Ali za vama niko nije, vi nemate sledbenike, otišli su dvojica, vratili se dvojica, nisu čak ni ukapšeni. Nemamo, mi smo sami protiv svih. Ko je među vama idejni vođa? To ne smo da kažem. Ne. Pa to sam i hteo, ja vas provociram. Ja sam novinar. Ovde sam liši vođa, ja, moja malenkost i moja šauma. Bill Gates. Evo, za malo, ja garantujem. To je samo kamuflaža, ne na sebe. Ništa. Ja sam snimio tvoju tetovažu, a ne ovo baš. Evo ja za malo... Pokaži tetovažu, to mi je veća garancija. Čekaj. Evo, dinarska divizija. Pa vidiš da ja osjećam. Imam osjećaj za feeling. Dragana Mirković. Ona ima osjećaj. Momci, svi se bavite kad niste udbini plaćenici? Pa rekli smo vam. Borimo se za pravdu. Jel on govori istinu? Da, govori istinu, ali je zaborav za pravdu i za slobodu. I za svoju budućnost. Tako. Moja unuka ima 10 godina. I sad mi je došla ideja da, shvatio sam, to će iseći posle, shvatio sam da će jedino ovu emisiju ona pogledati. Jer ona voli ovakve emisije gde delujete ubedljivo da je ovo jedno dobro zezanje, ali da vi izrastate u prave borce za pravdu, za slobodu, za ljudska prava. To se vidi u vašim očima, u vašim rečima, to se vidi u svakom vašem potezu. Ja vam želim zaista sve najbolje. Budite ovakvi kakvi jeste. Nemojte glumiti nikakve plaćenike, čak ni udbine. Vi ste zlatni momci i u vas treba verovati. Ja pripadam generaciji 65 plus i ja vama verujem. I neko veče sam ovde jednom studentu novinarstva zamolio da mi da indeks da mu upišem desetku. Jer ja sam 40 godina novinar. Svaka čast. I mi vama želimo sve najbolje i podršku. Da li imate poruku za gledaoce kanala Front 69? Imamo poruku. Izađite na ulice i da se borimo zajedno. Pa za slobodu samo i za bolji život naše dece, nas, unučadi. Ti si rekao da si pogledao nekog emisije ili neko od vas, da li imaš neku primedbu, kako bi komentarisao, da, kojoj ciljnoj grupi možda se nedovoljno obraćam? Kojoj ciljnoj grupi se nedovoljno obraćam? Pa znači vama ili vašim dedama, bakama ili... Pa da, upravo njima koji su... Pa, koju vi televiziju radite? Ček samo malo. Ajde. Vi sad znate za koga mi radimo, za koga vi radite?
sad sam im rekao, Front 69, YouTube kanal. YouTube kanal. Daću vam sad ovaj kontakt. To je moj kanal, nema veze što sam ja. Moj kanal, ja sam 5 u 1. Bio sam 40 godina novinar i još sam udruženja UNS. I dok sam radio za zvanične pa i vojne listove, ja sam pukovnik u penziji, ja nisam mogao da radim ono što želim. Ja sam, razumem, ja sam zamišljao jednog dana ako bih bio skupštinski izveštač, da li bi tamo imao prilike da vidim šta je istina. Ali meni je zadovoljstvo, to sam ponovio i opet ću ponoviti i večeras, da istinu tražimo ovde na platovu iste skupštine. Da li ja grešim ili mislite da je bolji način ovaj koji sam odabrao? Pa sigurno je bolje ispred skupštine nego na Instagram storijima. Neće se ništa, reci nešto. Ne. Ti si mi najsumnjiviji. Šta da kažem, mislim, ovo što jel ide ne vođe, jedine ćute, oni rade vođe. Šta da kažem, ovo što se dešava je strašno. Narod mlate. On je ovaj tri prsta što upiša. Doveli su... Kako pokazuje tri prsta? Da mogu odzim lekciju. Doveli su... Pokaži... To, Miki, to. Evo. Nikada, reći vam sad zašto. To je... Bravo, Hitleru i Ante Pavelić i tako dalje. Gospođice, budite ljubazni, pokažite vaše lice i recite neko ko reči. Ako ste čuli ili ako već znate, poznate ih, da li je istina da su oni jedna opasna plaćenička grupa za UDBA ili već kako, ili su vaši drugovi momci? Apsolutno, apsolutno, oni su... Čula sam to što oni pričaju, ništa ne slušajte, to je... Oni samo pokušavaju da se infiltriraju u društvu. Tako je. Bravo, znači, radi, oni su mali filteri, jel da? Tako je. Nazovite se filteri. Tako je. A odala sam se. Filter Jugoslavija. Pa pitao me čovjek isto da kaže. Filter je. Tako je. Hoćete gledati, hoćete gledati u budući kanal Front 69. Da. Nije mi bio cilj da vas pridobijem za kanal, nego da provedem s vama nekoliko minuta u časkanju i da izmontiram jedan dobar prilog. Bogom. A vi, da li imate poruku za gledalce kanala Front 69? Front je borba svekolika i neprekidna, a 69 je broj koji govori o tesnim razmišljanjima, o parapsihologiji. Da, i trojku onda to. Trojku, steo sam dva broja samo, trojka je nešto drugo, malo odvaja se. Pa i 369, slažem se. Samo za ljubav i za mir. Ko je spreman za ljubav? Taj će da lupa za ljubav. A ko je spreman za rat, taj će da prolupa. Ja večeras idem samo za nju. Front 69.